Bila je prijatelj seljaka u celom 20. veku, uvek spremna da mu otvori vrata, da mu pomogne mnogo puta u toku godine, a da on samo jednom vrati na kraju kada ubere plodove. Duga je priča o njenom značaju za čoveka koji se zvao zadrugar. O zadrugama i nekada njihovoj zlatnoj ulozi priče se prepričavaju. Formirane su u Srbiji još davnih godina, 1894. pa 1900. 1901. i 1903. i kasnije naravno. Tih godina formirane su i zadruge u Gornjem Matejevcu, Sićevu, Malči, nešto kasnije u Gornjoj Vrežini, Kamenici i Jelašnici, selima nedaleko od Niša. Bile su to uglavnom vinarske zadruge, u vreme ekspanzije niškog vinogradarstva. Došli smo u Gornju Vrežinu, gde ljudi u priči o poljoprivredi ne izostave značaj nekadašnjih zadruga, a i da tom prilikom izraze želju za ponovnim njihovim osnivanjem. Tad je bilo odlično. I oko poljoprivrede, poljoprivredni proizvodi. Pošto Gornja Vrežina više je vinogradarsko bilo nego ostalo poljoprivredno. Daš proizvode, uzimaš repromaterijali i sad posle ostatak. Znaš kako to ide i to sve ostalo. To se doplaćuje, uplaćuje i sve ostalo. E, molim. E, posle toga počele su ove privatizacije i ovo sve. E, tad su zadruge otišle. Tad su zadruge načisto otišle i onda sad smo ostali svak na svome. Gotovo. E, snalazi se kako znaš i umeš. Ali sad, vi ste ne. Za to da se zadruga ponovo da se napravi, osnuje da se u selu? Da znam. Koliko je? 10 kilograma kukuruz, znam u zadruću ga dam, ona će mi da tamo pare za ti 10 kilograma i ja idem dalje. Uništeno sve što je bilo, vinograd je bio 10 hektara, bio je prva klasa vinograd, danas Utrina. Nema niko, ne obrađuje, naša zadruga tu Vrežinu ne postoji. Postoji na papiru, imaju na papiru, ali u život nema. Ali zadruga bila stožer, što bi se reklo, da, razvoja poljoprivrede, pa ste vi imali gde da odete, kome tačno da se požalite, gde da pozajmite i kome da date. I ovo kad smo uzeli od Matejac, to je sve zadružno, dakle, eto ograda, tamo sve zadružno. Borba je vođena da se oduzme, da se uzme. Da se vrati da, selu. Selu, da pripadne selu. Borba je vođena i osvojeno je. I došlo je, sad je seoska imovina, evo je zapustena. Zadruga je formirana ovde 48. godine prvi put. Onda je 56. godine zasađen vinograd tu iza nas. Kasnije je otišao u Malču, pripojila se Malču, odvojila se pa otišao u Pik Niš. Negde 90. godina je zadruga izdvojena iz Pika Niš i formirana je samostalna zadruga u Gornjem Vrežinu. Ponovo je formirana? Ponovo je formirana samostalna zadruga, međutim bila je kratkog daha kao što se vidi. Još uvijek postoji na papiru. A zašto su propale zadruge? Je li nije imao ko da ih vodi ili poljoprivreda malo, bila slaba? Ili? Malo je nebrige države. Država je, ne malo, nego malo više nebrige države. Jer niko nije obraćao pažnju na zadruge i na njihove potrebe. Seljaku niko nije nudio ni đubrivo regresirano, ni ovo. Svi su gledali da te zadruge zarade. Kako bi trebalo danas zadruga da izgleda? Zadruga. Pa to bi trebalo bude jedan savez poljoprivrednika, tako reći. Gde bi oni mogli da obezbede sebe i repromaterijal, gde mogu da prodaju svoje proizvode. Preko taj zadrug. I tako bi se neki u stvari živeo. Obezbedi repromaterijal bez poreze, bez onih dažbina koje država uzima, proda poljoprivredne proizvode preko zadruge. I tako živi. Ima u Srbiji volje i načina da se dođe do novih savremenih zadruga kao modela održivog razvoja poljoprivrede i sela. Od novog zakona o zadrugama mnogo se očekuje. On je urađen, a posle svih procedura očekuje se da bude usvojen do kraja sredine ove godine. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posetite www.poljoprivrednaemisija.com.